Mi se nalazimo u domu porodice Petrović, sa mnom je Katarina Petrović, umetnica. Prepustit ću njoj da se na sebi svojstven način predstavi umjesto da to ja učini. Dobar dan, dobro mi došli. Ako želite da se nađete u rano proleće u zagrlju prelepe stare planine, ako želite da osjetite čistotu njenih voda i vazduha, zelenila i prvog rasvetanog cveća, ako želite mir i spokojstvo bar na trenutak, uživajte u ovoj reportaži slika i ovih suvenira. Na trenutak ćete osjetiti ljubav i blaženstvo, gledajući prelepe pejzaže i doživjeti ono što sam ja doživjela dok sam ovo prenosila na platno. Ono što je interesantno, to je da vi niste iz ove branše, da ste završili učiteljski fakultet, da ste počeli da studirate psihologiju, ali da ste onda u 40. godini otkrili da imate izvanredan talenat. Šta je ono što vi predstavljate na svojim slikama? Ja sam u 40. godini počela da slikam, ali moram najpre da kažem, umetnika pokreće bol, umetnika pokreće muka. Možemo gledati stare umetnike, Rembrandta, bilo koga, za Van Gogha, već znamo kad je seko uvo. Znači, mene je naterala bol da radim kad mi je otac umro. Ja sam ostavila fakultet psihologiju, a nešto se pojavilo u meni i vidjet ćete prvu sliku koju sam naslikala. Kad je doktor video tu sliku, ja sam kod psihologa bila, kaže, ta slika zvati se rađanje. To ste vi, ovo je vaš preporod, ovo je vaše novo rađanje. I kako se rodio umetnik u vama? Evo kako se rodio. Ja sam švrljala dok sam radila na poslu, u Tigru sam radila, u centru, i ja sam švrljala i ne znam, preko noći ti dođe. Odjednom, pozajmila sam jedno platno od slikara, to su bila mala platna, dobila boje na poklon, da nije bilo toga ne bi bilo ničega, od zaove koja mi je donela boje iz Poljske, to su bile boje Van Gogha i ja sam počela da slikam na dve, tri male sličice, uradim prvo manastir mala gospojina u Visočkoj Ržani, tamo sam letovala kao dete i previše vezana za staru planinu. Tamo sam odrasla, mislim na raspusti, inače sam čista Piroćanka iz porodice Slavinski. I uzmem ja platno, nacrtam jedno, drugo, konsultujem se sa mojim nastavnikom Nikolom Nikolićem. Svaki dan dođe, kaže, ti napreduješ. I prva etapa mog slikanja bila je mračna. Imalo je prelepi slika crvenih mora, nešto apstrakcije. Ta slika rađanje moja predstavlja abstrakciju, rađanje devojke, a to je u stvari rađanje novog dana, rađanje sunca. I vi počinjete u 40. godini, slikate i danas. I u 40. godini ja sam počela da slikam i za godinu dana ja naslikam 40 slika i prijavim to. Radmila je bila u toku, novinari. I reše da mi otvore prvu samostalnu izložbu. Bilo je 93. godine. Koji motivi prevlađuju na vašim slikama? Pa znate šta, malo sam abstrakciju radila, vrlo malo, jer to je i najlakše da vam kažem da uradim. Sa mužem idemo u Visok. To je gornji Visok, imamo vikendicu i pešačimo, idemo i tražimo lepe predele. To je kamenje, to je arbinje. To su potoci, to je šuma, to je ono korenje sam crtala, slikala. Vetar, a brzake, to što su rekli u Beograd, slikari, profesionalni slikari sa akademije, kaže, ovo nismo videli, da ja doživljavam, da potok žubori, ja ga čujem. Ja ga čujem, ja gledam kako ptica leti, kako vazduh se kreće, ja sam se zadivila. Jer to u Pirotu nije rečeno. To je tek rečeno kad sam stigla do Beograda. U Beogradu mi je izložbu organizovao. Bio je igrom slučaja poslovno u Sarlaku ambasador Koreje,
ekonomski je došao čisto da poseti Sarlak, a u Sarlaku je bila moja izložba izložena i to je bila druga, treća izložba, druga je bila u Nišu, veoma uspešna. Imali ste pet kolektivnih, desetak samostalnih? Da, 10 samostalnih, dve u Nišu, onda baš kad je došao u Sarlaku, on je video moju izložbu i rekao ja hoću da upoznam ovu ženu, hoću da, uskoro nam ide sastanak Srpsko-korejskog društva, ja hoću da predstavim završetak uz koktel i izložbu da uveliča našu proslavu. Više od 350 slika imate u svojoj kolekciji. Više. Da, kažemo, se ne bavite samo slikarstvom, tu su i drugi umetnički predmeti, svoju emociju i umetničku dušu, nadarenost prikazujete i na ovaj način. Šta je ovo što možemo vidjeti? Mislite, posle 20 godina slikanja, 25, meni počinje da smeta terpentin. Iz zdravstvenih razloga sve curi iz mene, iz nosa, dok ja slikam. Valjda zato što sam slikala u mnogo zatvorenom prostoru. Ne kaže se džabe treba slikar u atelje. Ja sam slikala sliku kao da nikad neću da je prodam. Ja je radim mesto da se suši na terasi. A svesna sam toga koliko su boje otrovne, isparenja i to. Deca mi spavaju u tim sobama. U sobama 100 slika. U dva reda okačene. Nema mi gde. Napunili smo stan jednosoban sa slikama. Sve u dva reda okačene, u svim sobama. Na čemu danas radite? Danas, kažete kako sam prešla, upropastili smo zdravlje isparenjima. Ja se noću probudim, slika se suši u spavaćoj sobi. Je li to normalno? Nije normalno. Nije normalno, ali ja se noću probudim i gledam je i posmatram i kažem ovo nije dobro, ovo nije dobro. Ja sam radila sa takvim žarom da jedno drvo radim 3 dana. Predmete ove sam počela kako da stvaram. Ovako. Znači, imala sam neku, mnogo lepu mi bocu doneo suprug, to je bila neka vaza, neka, ali i ja uzmem, padne mi na pamet, ne da crtam staklo, a mnogo lepo radim na staklu, ovo, i ja uzmem, imala sam pri ruci neku crvenu haljinu, kožice, ovo, i ja uradim jednu lepu sliku, kad se ja zanesem, a već ne mogu, idem na inhalacije da slikam, ja ću da radim ovo. Koliko toga ima u vašoj kolekciji sada? To ćete slikati, ima 250. Bavite se različitim vrstama umetnosti. Slikam na kamenu. Slikam na kamenu i slikam na pločama kojima su bile pokrivene stare kuće po selima, po Gostuši, po Visoškoj Ržani i tako. Popločano je su terasi i sve to, a sad prosto tražimo te pločice male. 12 sam naslikala. 12 pejzaža. Vas ne inspiriše samo ovakav način rada? Vi svoju umetnost... Ja se vraćam opet planini, ali sad slikam na kamenu. Vi svoju umetničku dušu izražavate i kroz poeziju. Za kraj ću vas zamoliti da nam pročitate stihove koje ste napisali baš za ovu priliku. Ja sam oko, a ti si jedna od mojih mnogih suza. Rađaš si iz moga bola, a čim se rodiš, rastaješ se sa mnom. S Bogom, suzo, sretnija bih bila kad bih mogla plakati za tobom umjesto što tobom plačem. Vesna Krmpotić. Citat. Ne pevam ja, već cveće što ga vide. Ne smejem se ja, već vino što ga popih. Ne plačem ja, već moja nesrećna ljubav žak prever. Hvala vam mnogo na ovim stihovima koje ste izdvojili. Hvala vam mnogo na ovom razgovoru. Želimo vam još mnogo uspešnih godina rada. Veliko vam hvala što ste posetili, jer ja 30 godina ću tek da slavim, možda letos, 30 godina početka rada, a 30 godina izložbe bit će obeleženo sljedeće godine u galeriji. Hvala vam, ispratit ćemo i to naravno. Hvala još jednako.